S obzirom da se uređenje kompleksa Doma zdravlja privodi kraju, ja bih apelovao na sve sugrađane da ovu lepu zgradu, da ovu prethodnu zgradu koja je takođe lepa, koja jeste stara ali je lepa, da je ne ružimo sa grafitima i da čuvamo lepotu našeg Obrenovca. Mislim da je jako značajno ovo što je danas komunalno uradilo i spremilo taj objekat za buduće otvaranje, ali prosto preskočiti ovu ogradu i šarati kompletno ovu zgradu, to možete da uradite za minut. Ali bol koji nanosite svom gradu, njegovoj lepoti i ljubav koju svi mi gajimo prema njemu, se time narušava i ja vas molim da te stvari ne radimo. Ovaj ceo kompleks je pokriven video nadzorom i ne samo da molimo, nego će biti žestoko kažnjeni. Ukoliko su maloletnici, to će biti njihovi roditelji. Pa da vidimo sad 100 ili 200 hiljada dinara kad bude kažnjen roditelj, da li će svoje dete vaspitati na taj način. Ukoliko su u pitanju punoletna lica, bit će najstrože kažnjena bez obzira na to da li imaju primanje ili ne. I na taj način ćemo zaštititi sve ove nove objekte koje gradimo. Lepota Obrenovca se upravo vidi kada se sa ovog našeg novog krova pogleda panorama celog grada i vidi se tačno koliko je neophodno urediti ovaj prostor zelene pijace, ali se vidi i takođe jedan modern izgled i moderna oprema ove naše nove zgrade Doma zdravlja. Evo tu su solarni paneli za njihovu sanitarnu vodu koja će biti topla iz tog izvora. Tu se vidi najmodernija klimatizacija za sve pacijente i zdravstvene radnike koje ovde rade. I ovo će biti zaista objekat na ponos svih Obrenovčana, grada Beograda i naše lepe Srbije. Uporedo sa izgradnjom ovog novog objekta, novog dela Doma zdravlja, mi ćemo obnoviti delimično i naš vozni park. Dakle, za desetak dana dobit ćemo dva nova sanitetska vozila, dva reanimobila sa kompletnom opremom koja je potrebna za transport najtežih bolesnika. Naravno, još 4-5 putničkih automobila koje ćemo koristiti za teren, za vožnju pacijenata sa hemodijalize. A što se tiče opreme koja će doći u ovu novu zgradu, dakle i to smo nabavili skoro sve i više o toj o vrsti opreme koju ćemo imati u novoj zgradi reći vam dr. Rade Milošević, načelnik službe za hitnu medicinsku pomoć. Mi sad nestrpljenje već čekamo polako da se ovi finalni radovi završe. 99% radova na objektu je skoro gotovo, počelo je uređenje okolnih prostora, znači zelenih površina i prilaza, a što se tiče Doma zdravlja, znači preduzeo je sve mere da oprema kompletna koja treba da se nađe u novom objektu bude već u našim prostorijama. Tako da za 7 do 10 dana očekujemo da ovo radovi budu privedeni kraju i da krenemo polako sa nameštanjem objekta. Tako da, znači, kompletno su kupljeni novi kreveti za ordinacije, nova oprema koja je potrebna, kreveti su prilagođeni svim vrstama korisnika, znači imaju elektropodašavanje što se tiče visine, tako da mogu i teško pokretni pacijenti i oni sa invaliditetom da se lagano smeste na njih za sve radnje koje su potrebne u medicinskom smislu. Pored svakog kreveta bit će kompletna oprema, znači od EKG-a, inhalatora, respiratora, aspiratora, defibrilatora, tako da gledat ćemo da to bude sve vezano u centralni monitoring i da bude jedan nivo A kao u urgentnim jedinicama velikih bolničkih centara. Nastojat ćemo da opremu kojom raspolažemo, računajući i novi ultrazvuk koji će biti u prostorijama hitne pomoći, možemo adekvatno da koristimo tako što će kadar koji je već tu i koji za sada odlično radi svoj posao, biti dodatno edukovan da može da se nosi u korak sa novim tehnologijama i da usluge koje pruža pacijentima i našim korisnicima zaista budu na jednom visokom nivou.